Evo nas. Za danas toliko, što se mene tiče, za juče toliko, šta god da sam planirao, nisam mogao bolje da dobijem od onoga. Ušao sam i sad prvo da se zahvalim ovako jednom čovjeku koji nije u vašem filmu, Sergej Trifunović, on nas toliko reklamira, toliko daje podršku, da ja stvarno... Sergej, hvala ti puno, evo ja i zbog posla, a i zbog tebe sam nijedno, da imamo se ovako, što počne da nas vidi. Hvala ti što si me terao da odem i... Zahvalan sam ti na tome. Ne, i mi smo mu zahvalni. Mi smo zahvalni Sergeju. Sergeju baš imamo podršku veliku od njega za sve. Mislim, u smislu od kad je film izašao, da bi se našao ošto u bioskopima, baš je Sergej jedan od ključnih faktora. A šta je to? Šta mislite? Mislim, znam, sigurno da ste vi imali ideju, ali to što ste vi smislili kada ste pravili običan film o malim i običnim stvarima, koji tako ekspresno nađe put do tamo, do onog pleksusa koji ste gađali, je li to to? Ili nešto drugo? Šta je to što je pobedilo? Pa mi smo verovali u film. Znači, najvažnije je da se nama taj film svidi, a nas ima opet u dosta. Nisam sam u tome, znači ima glumaca i tako i raznih ljudi. Onda nekako kad smo mi to, kad je to prošlo, taj naš test, da se to nama sviđa, onda smo imali nekako samopoznanje da je to dobro, mislim. E sad, uvek nekako ne možeš da se, mislim, ti se nadaš da će to da dođe od drugih ljudi, ali mislim, pojma nemaš. Tako da je super što se to desilo, što smo mislili da će se... Ali mislim na prvu ideju, znaš, obično i u poslu glumačkom produciranje filma, čak nam i dođu ovde neki reditelji, producenti otvoreno kažu, išli smo, znali smo da će ovo da prođe. I znamo svi vrlo dobro i u novinama, i na televiziji, i na filmu, i u pozorištu, šta je ono što sigurno prolazi. E sad to, mudrost, bunt, inat... promenili ste čitav pravac, radili ste potpuno... A to je dobro, mnogo je dobro što nismo imali to ništa kao smišljeno, kao sad će ovo da prođe, neće da prođe. Znači, to nismo imali stvarno, nego smo pravili, znači, postala neka inspiracija na početku. E šta je to bilo? Kako bi nazvao inspiraciju? Kad bi morao staviti u reči? Pa kad bi morao, ne znam, znači, našao sam neku knjigu Duška Radovića kod kuće, bila korona, onda smo bili svi zatvoreni, onda sam ja to tražio po kući nešto i našao sam tu knjigu Sedi da razgovaramo, se zove knjiga. I onda sam kao ja krenuo da prepisujem malo te reči, čisto onako imamo puno vremena. I nešto sam tu uvidio da postoji kao prostor za film, u smislu ta neka nežnost, toplina, ali koja nije samo tako dečija uopšte, nego da iza toga postoji neka mudrost. Mi nikad nismo dostigli Duška Radovića, niti Branka Ćopića, niti sve te pisce kao za decu, koji su zapravo mnogo više od toga, a u ovo vreme nekako koje je tako malo mračno, meni se učinilo da je to neki bunt. I onda je to i Filip i Ivana su podržali, i kasnije Nikola Goran i tako. I onda smo mi imali tu neku kao misiju, znali smo šta je taj film u suštini svoje. Ali nismo imali neku kao smišljeno ko će to da gleda, tako nismo imali to neku... To je jasno, to je sigurno. E, a i sad, dobro, Filip Ivana sa tobom već to je oprobano, to se i u moj jutarnji smeh, i to se zna. E, ali ovo, ja stalno kad gledamo filmove, ide prvih tih 5-7 minuta, to njoj pričam kao da je neki normalan život, nešto lepo se desi, i onda ređe neki voz, razbije bomba, padne, Godzilla se desi, i odatle kreće film. I sad kreće ovaj tvoj film, ovaj vaš film, prave se čupavci, ide neki život normalan kao takav, dolazi Ivana, sad ne znamo jesu oni u vezi, nisu u vezi, ko su tu, kome dođe, tu nešto se priča, saznajemo sve polako, i sve polako, i sve normalno, i tih mojih željenih 10 minuta se rastegne na sat i po, ljubav, normalnost, dobrota, komunikacija, svaki dan, i ispade izvanredno ostvarenje. I Filip, evo sad, znam da će onda se buni, ne znam ni šta će mi kaže, on tako je suzdržan kad mi pričamo, ali ono što Filip radi, što je radio, prvo se pokazao kao izuzetan komičar. Sve šta si juče radio, šta god da si izgovorio u sali u kojoj sam ja bio, znači to su bile salve smeha. I to, da ne znaš da voziš kola, i kako pristupaš kolima, i kako to, i to kod tebe nekako sve to tako normalno. Jesi svesan to? Mislim, jesi zadovoljan? 100% da jesi, mislim. Pa nemam pojma, ne znam da sam zadovoljan. Mislim, zadovoljan sam zato što je taj film koji se meni sviđa i koji se nama sviđa, mislim, je prošao dobro. To mi je nekako najveća satisfakcija i to što je nekako ta neka druga perspektiva koja se meni zapravo svidela, pogleda na život, znači neki drugi pogled na život, neki pozitivan pogled, zapravo falio, eto, ispostavilo se, eto, i kaže,
da je falio ljudima i da... Ne, ne, jes, da jes, je falio. Nekako, da, jer meni je to nekako najinteresantnije trenutno. Da li, da li, u kakvu ulogu možeš da se ubaciš da gledaš život, da gledaš na život, da li je kao depresivno ili, ili nije depresivno. I, i možeš da biraš zapravo. I to je film, ja mislim da je film o tome. Mislim. Da. Aha. Pre svega, sad, da kažemo, sad, nije ovo lokalni film, apsolutno. Beograd prepune bio sa sve dvorane. Izvinjam se, ja se radujem tako što. Ovako. Ovaj, ali jesu vaši u gradu ponosni nekako nam dele i kad nam je bio gospodin Rakočević i Ivana kad je pričao, znaš kao, ovo je kao sve, ali ovo je i naš malo lokalni. To se vidi, to se razgazi po tim ulicama, po tom načinu govora. Pa i ti Čupavci, nije da su samo kod nas i kod nas, oni popularni. To je nekako svakodnevno i normalno. Da, baš je Nikola Rakočević to lepo rekao. Mislim, ne doživljavamo ga tako. S jedne strane je vrlo kragujevački film, u smislu ima čak i omaž toj radionici Dečoju gde smo svi išli, znači Filip, Ivana, Nikola, kod Slaje, da. Pa, kod Slavice, Slaje Urošević. Znači, znači omaž stvarno. Stvarno, stvarno osobi, da, u filmu se ona zove Kika, u realnosti Slavica, Slaje Urošević, koja je ono u 90. kad je bilo tako teško, ona je vodila tu radionicu i svi su, oni su, i Filip, Ivana i Nikola su baš kod nje učili glumu, mislim, u smislu od početka, a ja sam išao na neku filmsku radionicu kod nje, tako da smo svi mi kod Slaje zapravo potekli iz te radionice, pa je film u tom smislu vrlo kragujevački, ali s druge strane ne doživljavamo ga kao kragujevački film uopšte, jer smo nekako taj grad... kako da kažem, mi smo probali da napravimo neki drugi grad od tog grada. Čak je prvobitna ideja bila da snimamo po svim gradovima Srbije, od ulice, tih lepe ulice tih gradova, ali je to bilo produkcijno malo nemoguće, tako da smo na kraju od Kragovica izabrali ono najlepše, ono što je nama nešto budi neku nostalgiju, neke emocije prosto. Tako da je to neki malo Kragovic kakav pamtimo možda više nego kakav je danas. Da. Ovaj, ti igraš jednog medicinskog radnika. Da, specijalizanta. Specijalizanta koji nekako drži to dete u sebi. I meni se najviše kod tebe svidela ta majica za odmor. I htio sam jutro da nađem neku svoju majicu za odmor, međutim, negde sam je zaturio. Što je već dobar pokazatelj. Kako si daleko dobro. Dobar pokazatelj. Izuzetne su mi scene, to sam ti rekao, tvoje sa kolima, ali i tvoja komunikacija sa tom. Ko je devojčica? Skoro da nismo vidjeli takvo dete. Pa jeste, Mijana je baš specifična. Mijana Pejković. Da, mislim, i uživanje, naravno, da se družiš sa njom, pa samim tim i da se snima. Ona je nađena na castingu, je se bavila uopšte ili... Nije, bilo je casting. Bilo je casting, možemo, pa zajedno smo. Zajedno smo i radili. Možda smo upunjate, kako mi u isto vreme pričamo. Ne, nije. Ne, baš je... Znači da se kaže, opusti se, da li će biti Čupavce štati. Da. Ja samo gledam da se ne opustim previše. Ja bi voleo. Ja ne bi stvarno. Dobro, šalim se. Dobro, ajde, onda pričajte o castingu. Bio je casting veliki, u smislu dugo je trajao. Mi smo zapravo, kad smo se tek osvrnuli, videli svu decu otprilike tih godina u Kragovicu, išli po školama i po vrtićima. I onda... Ja mislim da je bilo nešto 2000. Znači da je bilo kao... Pa jeste kao, ali stvarno... Ogroman broj, da. Ogroman, jer je... Po svim školama smo išli, mislim. Jeste, i onda smo tako nekako išli po školama, malo uđemo u učionicu, popričamo sa decom i onda smo, ta deca koja su delovala zainteresovano, interesantno, onda su oni dolazili u Dom omladine, isti taj, gde smo mi... Ma ona glumi kao da ima 25 godina. Ali mi ona, zato što kažem, bi bila baš, ona je prvo mnogo pametna, ja njoj ništa nisam režirao, u smislu, ja sam njoj oprilike opišem šta je scena i ona sve improvizuje. Znači, većina replika koju ona izgovara su njene, mislim. Ti i Ivana, ti i Nikola, i to je bilo tu isto improvizacije. Mislim, jer nekako to toliko dele životno da prosto izgleda kao da nije napravio, kao da je... Pa nemam pojma, bilo je kao improvizacije, ali nije bilo toliko... Ja se ne znam, mislim, možda je to na autobuskoj stanici bilo kao improvizacija. To je bila improvizacija, ali ostalo je kao, uglavnom, bilo po scenariju. E sad, naravno, mi to modifikujemo na neki način repliku kako nama odgovara, ali uglavnom bilo sve napisano. Ali ne znam, eto, super je bila energija nekako. Dobro, Ivana i ja se znamo baš dugo, mnogo i nekako smo baš bliski.
i, i uvek mi je nekako kaže, zabavno. Ja sad iz režije pitaju, kaže, scena uz palačinke dok ima strah od voza, da li je bila improvizovana? Zašto oni to sad baš... nije to bilo improvizovano. Ta baš nije bila improvizovana. Ali ta scena... Kad on razmišlja kuda će i da li će taj... Ma ne, to treba ništa. Ne mogu da jedan se prepriča. Ja hoću drugo od tih sali... Ali to... Izvini. Izvini, ajde. Ko će sad? Ti. Ajde, dobro. Naprimjer, za tu scenu. To je dobro primjer. To zapravo se čini kao da je neka improvizacija i da je tako nekako slučajno ispao film. I za prošli put je isto tako bilo. Za taj film je kao da je... Eto, desilo se... A zapravo se tu ništa nije desilo jer je ta, na primjer, scena koja je snimana sa palačinkama snimana jedno 7-8 dana, ponavljali smo je, nemam pojma koliko puta, nije uspešno, ajde probamo ponovno, nije uspešno, ajde probamo ponovno. Mislim, u suštini tu ima dosta rada. Dosta rada, čini se, ali to je privilegija filmu da se čini sve kao da je... Znaš koja je meni scena sad, ja sad, sve koje je ono... I to je nekako, kako te ovaj film nauči, da u stvari te jednostavne stvari mogu da budu izuzetne. I jesu izuzetne. Ta scena u tom restoranu u Bosni, gde kum dolazi da vidi kuma, gde kada nema struje, sa tom muzikom taj restoran deluje kao bilo koji restoran u najlepšem gradu u Italiji, sa takvom rasvetom. A onda... Nemoj sad, nemoj da prodaš poru. Dobro, ajde da ne prodam. Ali hoću da kažem da neke određene životne situacije i kada nije sve idealno, a kada postoji ljubav i to kako ste ti Goran to odglumili, ne znam da li je sad mogao da se pripoji bolji čovjek nego jedan čovjek ovolike duše kao što je Goran Bogdan. Kako se vas dvojica radujete kad se sretnete. To je, eto, ne znam šta, osim da kažem ljudima da moraju da poglede ovaj film, plakaće. Pa neko plaču duše se čisto. Ja se isplakao, Nikola Rakočević u jednoj sceni, on čak nije izgovorio to što je hteo da izgovori, ja sam već počeo da plače, znao u čemu mu je problem. Ali eto, i stvarno nekako... A formalno pravni deo, ja se nadam da sad neću da blupnem, na festu je Ivana dobila nagradu. Jasno. Dobre. Dobre. Ja se pa intervjuisali ženu. Dobro, pa pusti me, Boško, moj mozak je čudno. Laže, i ona glumi kao ne. Nije, ne glumi majke, nego plašim se da neko što ne širim pa da ispadne glupo u društvu. I osim toga, za sada, što ste, mislim, malo je vremena, ali... Samo na festu bio prikazan film u tom kao festivalu. Dobro, a drugi festivali? Sad šaljamo na druge festivale pa ćemo vidjeti. Regionalno imamo i neke pozive, a šaljamo i neke inostrane festivale pa ćemo vidjeti. Dobro, a do kada će biti po bioskopima? U suštini to je sad... Tek je počelo. Iz nedelju u nedelju se taj njegov život produžava. I to se produžava na bolje, ako se razumije. Jesam rekao u programu ono što sam ti malo preko ili van programa. Evo u programu da kažem, juče sam bio u bioskopu. Da su dobili i bolje termine. Bukvalno su odmah juče postavili još jedan termin, jer su dnevni termini i evo kritika za Big Shopping Center, tamo je Cineplex, oni samo u 18.50, dajte jedan večernji termin. Jer su prodata dva termina i odmah su dali i večernji termin da bi publika mogla da vidi. Pa znaš što ima puno ljudi koji rade, a koji bi želeli da vide ovaj film? Nemoguće da ne zaslužuje, ako već je Sergej napisao tamo, a jeste gospodin Sergej napisao, toliko i toliko gledalaca gledanije od Godzile ove nedelje. Pravda za nas koji ne možemo u bioskop pre 9 uveče. Pa jeste, super bi bilo da budu ti termini uveče, ali dobro, sad je to na njima, mislim, nije dobro, nema odustaje. Da, a ono što hoću da vas pitam, moram tebe pitam, jel radiš nešto novo? Pa radim, evo sad u... tamo negde na leto, krajem avgusta treba da radim neki film sa, sad je definitivno kao to dogovoreno, da radim sa Hanom Jušić, ova što je radila, ne gledam je Pjat, ne znam, to je jedna hrvatska rediteljka, i super, interesantan je film, treba da igram nekog pastira, pa ćemo da vidimo šta će to bude. Eto, radujem se tom kao neko. Da. Ne znam da li ti godi ili ti ne godi, ali čitao sam i neke kritike, kažu izuzetan komičar. Možda je to nova etapa u tvojom glumačkom radu. Možda, ne znam. Ali stvarno deluje ono da to, kako je i publika protumačila, ne može bolje.
Nemam pojma. Ne znam koliko ste snimali scenu sa kolima, ako i to snimano 7-8 dana. Nije, to smo, da, to smo nekako snimili tog dana, ne znam, mislim onako, dosta improvizacije, ali smo nekako nam je uspjelo tog dana. I da pitam samo za ove neke reakcije, jer su neke prepoznatljive, znaš, ti nekad misliš, ovo niko ne radi, samo ja. Ja ponekad kad se setim nekog svog blama, onako nešto što mi baš onako transfer blama što sam radio, kažem, to sam, nećuš. E, i onda vidim Filipa koji igra tog čoveka u određenoj situaciji, druga je potpuno situacija, druga je emocija, nije ni bitno, ali koji sebe kaže, to sam. Ja kažem, vidiš, nije to samo moja specifikum, to ljudi rade. A šta kažem, mislim, možda te neko gleda, ne znam. Ja mislim da si ti mene špionira. Skido for od bole. Da. Ja moram da vam se zahvalim, da vam kažem... Filipe, hvala puno. Hvala vam. Hvala tebi puno. Dobre, i ovaj, želim vam da stvarno, da se sretnemo ovde nešto 200.000 kad bude. Pa, bilo. Bići. Znaš šta? Kad nekako ide organski. I to je da. Kad nekako ide organski, bez velike reklame, i onda se ti termini nekako grade i prepričavaju iz sebe. Gledaj, nemoj da sumnješ. Da. Čekaj samo da pogledam, da li se vidimo i to... kaži jako. Volimo vas puno, hvala vam što ste bili danas. Idemo na reklame. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.